Zlatni Prag, kako mu Evropa od davnina tepa, grad je svojih slavnih stranaca, Kafke i Mozarta, ali i Tesle i Pupina koji su studirali u Pragu, isto kao i hiljade devojaka i mladića iz Jugoslavije tokom ratnih 90-ih, dospelih ovde u svetsku izbegličku prestonicu iz svoje zaraćene i razorene domovine. Iskonska slovenska gostoljubivost i dobronamernost sačuvane su u najvećoj meri baš u Pragu i ovde južnoslovenski narodi i tokom surovih ratnih godina i tokom današnjeg hladnog mira sarađuju i žive zajedno. Živa znamenitost današnjeg Praga svakako je sveštenik Srđan Jablanović i sam izbeglica iz Prištine, tačka okupljanja, informisanja i pokretanja raznih inicijativa i akcija, pre svega Srba iz čitave dijaspore, ali i mnogih drugih. Neumoran kao organizator i da sluša probleme drugih, nenametljiv, a dobro obavešten, duhovit i mnogostruko darovit, izuzetno pristupačan i srdačan, on vam brzo i prirodno postaje prijatelj, jer je primer danas tako retke suštine hrišćanskog bratstva i dobrote. Koliko ima Srba danas u Pragu, najbolje zna prota Srđan. Prvo da kažem, kad se tiče samih Srba, znači njih ne znamo tačan broj, ali oko 3-4 hiljade bi moglo da ih bude. Ambasada ima na popisu oko 1500, ali to su samo državljani Srbije. Međutim, ima Srba iz Sarajeva, jedan broj uglednih Srba iz Sarajeva je došao. Ima Srba iz Krajine, naravno iz Crne Gore ljudi. I ovde isto da kažem dolaze i Makedonci mi dolaze, i krštenja, i ako ko seče kolač ili venčanje ili šta god da treba. A inače tu su došli i ljudi, i muslimani i Hrvati, znači izbjegli od rata. I karakteristika jeste ovde Praga da svi žive kao jedna porodica, znači da nema spora među njima, mirno. I rade jedni kod drugih, pomažu jedni drugima, tako da je ovde, eto, možemo da se pohvalimo jednu finost. Nisam čuo ovako da je bilo nekih sporova među ljudima i tako dalje. Vi ste jednom rekli, popražili su se svi, prihvatili taj mir Praga i Čeha. Ne samo naši ljudi, to i Rusi, i Ukrajinci, i svi iz bivšeg Sovjetskog saveza koji su ostali ovde da žive. Prvo što govorimo svi, koji su već ostali u Pragu, kaže kako oče, mirno je ovde, fino. I zaista jeste tako za život. Znači prvo, mir, tu moram samo da napomenem jedno što je otac Tadej govorio. On je govorio, suština ne samo hrišćanskog, nego uopšte života na zemlji jeste smirenje. I svi ga traže, tako da kažem. Znači 7 milijardi danas ljudi živi na zemlji, broj jedan je smirenje. Naravno da ga mi imamo u samom korenu, znači u Bogu i hrišćanska vera je taj, tako da znamo. Ali
kad ljudi zaborave, kad iseku taj koren, traže ga, ovi su malo pokretniji, Hari Krišne, pa ljudi pođu za njima ili recimo ja se šalim u Americi, kažem ako ne legne u petak popodne na kauč kod psihijatra, u ponedjeljak ne može da pođe ponovo na posjetak. Što govori samo o tome što je otac govorio. Znači, suština jeste smirenje i to je osnov. Kao što govorio starac Pajsije, Svetogora čuveni, kaže kad se čovečanstvo probudi ujutru, kaže Gospod blagosilja celo čovečanstvo jednom rukom, a smirenog čovjeka kaže sad dve. Tolika je ta važnost. I ono prvo što svi onda ljudi ističu za ove predele Češke, Praga, jeste jao, kaže, ovdje nam mirno, fino i tako. I po tome su, da kažem, i zadovoljni. Naravno, svi još i rade, snalaze se i tako da. Otac Srđan Jablanović zvanično je sveštenik Pravoslavne crkve čeških zemalja i Slovačke. U Češkoj je i rukopoložen za sveštenika na vavedenje 2001. godine, baš u crkvi na Olšanima, gde je danas starešina. Jedan je od osnivača crkvene opštine Sveti car Lazar, koja deluje u okvirima Češke autokefalne crkve, najmanje i najstarije pravoslavne pomesne crkve. Osnivač je i urednik magazina Srpski glasnik. Rođen je u Prištini 1961. godine, gde je završio osnovnu školu i gimnaziju i apsolvirao na ekonomskom fakultetu, nakon čega je prisiljen zajedno sa 250.000 izbeglica da preko noći beži sa Kosova i Metohije. Radio je kao novinar Prištinskog jedinstva i dopisnik televizije Beograd iz Prištine. U Narodnoj biblioteci u Prištini vodio je duhovni seminar, školu veronauke, kulturne programe i izdavačku delatnost. Osnivač je i predsjednik prve opozicione političke stranke u postkomunističkom vremenu za Kosovo i Metohiju, član glavnog odbora Demokratske stranke i blizak saradnik pokojnog premijera Zorana Đinđića. Duhovni preporod doživljava tokom velikog intervjua za jedinstvo sa starcem Tadejom, kada odlučuje da se krsti na Vaskrs 1993. godine, okreće se crkvi i postaje sveštenoslужitelj. Pre punih 17 godina smelo je prihvatio poziv sveštenika u Pragu, mada mu niko nije garantovao ni smeštaj za njega, ni za porodicu, niti bilo kakve stalne prihode. Vi ste ovdje u Pragu imali teških trenutaka sa porodicom, sa decom. Niste se kolebali. Jutro vas možda sačeka bez dinara, ali... Da, kad smo došli bilo je jako teško. Jeste bio blagoslov da dođemo ovdje, ali su iz Češke crkve rekli mi nemamo uslova kao u Srbiji da damo stan, da kao parohijski dom ili tako nešto, nemamo nikakvih. Pa. Međutim, eto, već sam navikao nekako i još u Prištini, da počinjem mnogo puta iz početka, pa u Beogradu jedno vreme, 2,5 godine, dok smo kako izbjegli iz Kosova, vodili jednu kancelaricu, brinući o ljudima koji su izbjegli, koji su ostali i tako dalje. I opet kad sam došao u Prag, nije bilo ničeg na početku. Nisam na kraju znao ni ljude, nisam imao ni novca nekog i tako. Još mi i predlože ovdje dobronamerno kolega i tako sveštenik Čeh koji kaže pa oče, kaže, kako ćete vi ovdje, ne možete, kaže, ovako morate još nešto raditi, pošto kao i na zapadu negdje sveštenik mora još nešto da radi da bi materijalno porodicu izdržao. Međutim, pošto sam ja već prošao mnogo muka, prvo vezano sve za Kosovo i ukupno, i kad sam došao ovdje, naravno, ni sam u prvom trenutku ne želeći da postanem sveštenik, pa sam i pobegao u prvom trenutku. Pošto to je za mene bila ogromna odgovornost i mislio sam da ja to ne mogu da ponesem i tako. Onda sam rekao, znate šta, ja sam radio što sam radio. I ja sam mnogo volio to što sam radio i novinarstvo i to u biblioteci i tako dalje. Nisam ni sanjao da će postati sveštenik, nisam imao ni te škole, ni tako.
Ali kad već jesam i kad sam video kako je to Božji promisao, bilo i Božji prst, onda sam rekao sebi prvo, kako slušajući ono od staraca, oltaru služi, od oltara će živjeti. I to je za mene bio zakon do danas i daj Bože do kraja života, što kaže, pa kako bude. I zaista na početku pa me pitaju ljudi, a oče, a koliko ćete vi ostati ovdje? Pa kažem, ja ne znam ni za sutra, a možda i do kraja života, kažem. Eto kako Gospod upravi. I eto, hvala Bogu, 17 godina. Taj naročito početak je težak. Sad našao se jedan dobar čovjek ovdje, tad smo osnovali tu pravoslavnu crkvenu opštinu Sveti knez Lazar, i koji je bio u tom inicijativnom odboru, Miljan Jelić, i imao je mogućnosti i dao nam jedan stan za početak, besplatno, naravno nismo plaćali mu, on je sve to snosio te troškovi i to, ali opet se dešavalo da nekad nemamo, pa ne znamo kako ćemo sutra. I 2-3 puta je bilo slučajeva da li ćemo sutra se vratiti nazad za Srbiju. Da ne pričam, nismo imali zdravstveno osiguranje, zamislite, nismo imali da platimo i tako dalje, dok se nisu sredili malo papiri. Pa kad jesu, ja sam dobio zdravstveno, ali nije porodica, ovdje su takvi zakoni. Međutim, hvala Bogu, zaista je to tih molitava sve pogodilo i ne da smo ostali, nego kad je bilo najteže, pa smo mislili da ćemo sutra vratiti se nazad, zato što fizički ne možemo. Desi se, pozovu ljudi uveče, kaže, ajde, oče, malo da izađemo, pa nešto daju. I ja vidim, eto, Gospod, pa drugi, pa treći put i tako dalje. Danas već o tome ni ne razmišljam. Zato što, hvala Bogu, imamo, eto, mnogo ljudi koji daju za molitve i da možemo od toga da živimo i tako. Ali suština je ta da ja kad pričam ljudima da mi moramo svaki dan da vežbamo i da budemo u formi vere. I to često onda poredim sa sportistima. Kao što sportisti, recimo, na primjer, naš Đoković, ili recimo da kažemo u našem hramu je kršten najpoznatiji češki sportista Jaromir Jagr. On je hokejaš i olimpijski šampion. I evo do sada je igrao u 45. godini u profesionalnoj ligi američkoj. Jedan od 2-3 igrača prvih u istoriji američke profesionalne lige. On je kršten u našem hramu. Znači, eto on kao sportista koji on sam ponavlja da bez Boga to ne bi mogao da ostvari, ili kao naš Đoković i kao drugi naši sportisti, kako moraju da vežbaju svaki dan, da treniraju, da bi bili u formi. Tako kažem, isto eto moramo i mi da se treniramo, da vežbamo u formi vere. A šta je naš trening? To je ta molitva, liturgija, post, pričešće, ispovedanje, milosrđe, pomoć ljudima, znači na svaki način da što kaže, poslužimo Bogu. Jer kako sam ja i slušao starac, tako pričam ljudima. Kaže, i Bog i đavo su u sferi duhovnog. I naravno mi ih našim fizičkim očima ne možemo vidjeti. Srcem da, srcem se Bog može vidjeti, a treba stići do toga. Ali fizički onda naravno uvijek je ljudima teško, pa gdje je taj Bog, pa kako, pa te dileme i tako dalje. I onda govorili starci, znači oni su u sferi duhovnog, ali mi smo oni koji im pozajmljujemo tela. Znači mi ih materializujemo. To znači našom službom, slava Bogu kad služimo Bogu i ne daj Bože kad služimo ovom nečastima. A znači mi smo oni koji ih materializujemo i koji im pozajmljujemo naša tela. I onda, kako govori naš vladika Nikolaj Velimirović Sveti, Gospod se nije divio ni prirodi Galilejskog jezera, kaže. Nije se divio ni ljudskoj mudrosti, nije se divio ni ljudskom bogatstvu, nije se divio ni sili ljudskoj, ali jeste se uvek zadivio veri i ono što je od nas tražio uvek je bila ta vera. Kao što se i kaže, vera izgoni svaki strah. I mi tom verom živimo i to je ono što je osnov, da kažem, tog hrišćanskog života našeg. I znači, eto, to je samo stvar, kažem, da se vežbamo u toj našoj veri i da budemo u formi vere. Crkvu Uspenja Presvete Bogorodice na Praškom brdu Olšani sagradili su Rusi, izbegli od Lenjinove revolucije. Ruska aristokratija bežala je tada u Pariz, a inteligencija u Prag, kaže nam prota Srđan.
Crkvu danas okružuje veliko pravoslavno groblje. Na ovom groblju sahranjen je i srpski političar koji je umro u Pragu u egzilu, Svetozar Pribićević. Crkva je podignuta, znači 1925. godine upravo u tu svrhu da bude i molitvena, ali i mesto gde bi mogli da se sahranjuju pravoslavni u Pragu. U kripti su srpski vojnici, je li tako? Kosti 130 Srba su ovde u kripti, to iz Prvog svjetskog rata, koji su ovde u Pragu, znači sad zarobljenici ili kako su se upokojili, uglavnom su te kosti sakupljene i imamo spisak tih ljudi. Od samog početka kralj Aleksandar je finansijski pomagao crkvu da se sagradi i da se pominju ti naši ljudi čije su kosti ovde sahranjene. I ono što ja znam, znači kad god je dolazio u Prag, dolazio je najveće zvono na crkvi koje i danas zvoni, jeste njegov poklon. I u kripti jeste odmah godinu dana posle atentata Rusi ovde u zahvalnost njemu su podigli krst koji je na centralnom mjestu u kripti i gde u dnu krsta jeste njegova odeća, košulja natopljena krvlju iz atentata u Marseju, tako da krv kralja Aleksandra čuvamo ovde u Pragu. Inače se sahrani i prvi češki premijer Karl Kramarz, u to vreme 1918. Prvi predsjednik je bio Masaryk, a premijer Karl Kramarz. I kako je imao za ženu Ruskinju Nadeždu, oboje su sahranjeni ovde u našem hramu u kripti. Srpska ambasada u Pragu jedna je od najlepših vila na najlepšem mestu u Pragu, na početku drevnog Karlovog mosta, zidanog još pre Kosovskog boja i danas netaknutog, jer Prag je verovatno jedina prestonica u Evropi nikada rušena i nikada bombardovana. Najbolja diplomatska pozicija Srbije u Pragu rezultat je i dokaz velikog prijateljstva kralja Aleksandra Karađorđevića i predsjednika Tomaša Masaryka, koji je Srbiji poklonio ovu zgradu. Otac Srđan oslonac je i srpskoj ambasadi, jer blizak je sa mnogim bivšim i sadašnjim češkim ministrima i predsjednicima i drugim znamenitim ličnostima. To nam govori i osoblje ambasade koju smo nakratko posetili sa njim. Ostaje nezaboravna priča da naše diplomate iza prozora ambasade neprekidno na svim jezicima sveta slušaju žamor "Ovo je ambasada Srbije", jer milionska reka turista i danju i noću razgleda u čarobnu zgradu i fotografiše se ispred nje. Otac Srđan dane provodi krstareći zagušenim i zaglušujućim ulicama Praga, obilazeći parohijane i završavajući brojne obaveze, a u sebi istovremeno čuva svoj nepokolebljivi, gotovo monaški mir. Isto to mislim da je govorio otac Tadi. Znači, uz veru, govorim ljudima, često ponavljam, znači, vera je ta koja nas vodi, a vodi na putu ka Carstvu nebeskom, znači spasenju duše i Carstvu nebeskom. A onda da bi plastično opisao ljudima, po rečima, znači, oca Tadeja, Carstvo nebesko, šta je to? To je mir, radost i ljubav. I ja govorim ljudima, znači, važno je da imamo, znači, osim ovo vere što kažem, ali i pre toga, da imamo mir u sebi, da imamo radost, da se radujemo, da imamo ljubav. Da se radujemo, što govorio otac Justin, Dečanski i Savinski. On je govorio, kaže, svako jutro, kaže, kad se probudiš, ti se ono prvo prekrsti. Ja isto praktično govorim ljudima, ako možeš, ti pročitaj i molitvu jutarnju. Ali kad ne možeš, žuriš na posao ili ne stižeš, ali bar osnovno je kad se probudiš da se prekrstiš. Ili uveče kad legneš pred spavanje, ako nisi stigao da pročitaš večer, ali obavezno prekrsti. Najlepše je još i kad pročitamo molitvu. A otac Justin govori, znači, prekrstimo se, kad se probudimo, i onda kaže, vidimo da imamo dva oka, da imamo dve ruke, da imamo dve noge. Pa to je, kaže, dovoljno da se radujemo cijel dan. Jer, kaže, toliko ljudi sve to nema za radost.
i naravno ljubav. I to su ta tri elementa koje čine Carstvo nebesko. Ja govorim ljudima, kažem, nije Carstvo nebesko, nisu to neke sfere ili ćoškovi po kosmosu ili neka mesta, nego je to stanje duše. A to stanje duše jeste to da imamo mir, radost i ljubav i da moramo da započnemo da ga živimo ovde. I što govore starci, nećemo ga tamo dočekati ako ne počnemo da ga živimo ovde. Što je u današnje vreme, vidimo u ovoj brzini, sve moguće u globalizaciju, jako potrebno i jako teško, mislim, da se ostvari, ali to je ovo što moramo da vežbamo. Otac Srđan Jablanović pamti i mnoge lepe pouke duhovnika koje je upoznao i slušao. Da navedemo i ovde neke od njih. Kada ste u koncentraciji, vi ste u Božijem umiljenju, otac Tadej. U Evanđelju nema ni jednog slova o brzini, patrijarh Pavle. Na jednom od prekomorskih letova patrijarha Pavla avion je upao u ogromnu turbulenciju i putnici su počeli da se panično ponašaju. Samo je patrijarh Pavle bio spokojan i nasmejan i putniku do sebe rekao: toliko sam u životu pojeo riba da je red da one sada pojedu mene. Čuo sam već od vas o nekim takozvanim praškim čudima koje ste vi doživjeli. Čudo u životu, prosto vi... Pa to je već ovo što smo pričali, forma vere. Znači, pošto, hvala Bogu, evo, nekoliko godina unazad mi služimo liturgiju svaki dan. I to je ovako intenzivno, ali je zaista onda i čudesno i to je to što kažem, treniramo svaki dan tu veru našu. Da. Zovu vas recimo u sred noći da sahranite čoveka, je li tako beše priča? Ja sam ceo dan bio zauzet i toliko sam bio umoran. I zove žene, kaže, oče, da dođete mami da pročitate molitvu. Ja rekao, znate šta, toliko sam umoran, pa nisam jeo, već je 9 sati noću. Može li to za sutra? Ujutro ću doći rano. A ona kaže, oče, kaže, mama rekla neće da doživi do sutra. I šta ću ja, ajde samo da uzem neki zalom. Gde je to? U vojnoj bolnici. A to mi na drugoj strani Praga, pa još sat vremena mi treba da dođem do tamo. I sad ja se onako kažem, ma znate šta, pitajte vi lekara, pa to je kasno, svi spavaju. I ja se nadam da lekar će reći, neće moći. Kad ona kaže, dobro, da pitam, poslije 5 minuta zove, kaže, rekli su može. I ja odlazim u 10 sati uveče, naravno spavaju, dok sam došao, mrak, zima. I ja dođem i vidim baka leži na krevetu, pitam ovog ćerkanja, oprostite, kažem, koliko mama ima godina? Kaže, 94. Verujte mi, kažem, ja i mnogo mlađi ljude idem redovno po bolnicama. Nisam vidio, kažem, ovako krepku, finu, samo infuziju držite. I sad me čuje, kažem, što reče da neće do ujutru, kad ono, kažem, mama, samo što ne potrči. Dobro, probudimo i ona spava. I kaže, slabo čuje. Naravno, ja uvijek priđem, kaže, mama, kako si, mama? Dobro, znaš, da pročitamo molitvu, može. I onda ja čitao tako molitve i uzmem i pomažem je na kraju uljem po čelu, po grudima, rukama i to. I rekao, već pola 11, da me ona isprati to. Kažem, veruj mi, ja nisam vidio ovako krepkoga bolesnika čak, a da ne pričam o tim godinama. Odem i ja okrepljen, posle svog tog umora, posle te molitve i susreta sa tom okrepljen. Ne sutra dan, preksutra dan ujutru, ja rano na liturgiju u crkvu i pred crkvom čeka me ona, ćerka. Kaže, oče, upokojila se mama. Oj, kažem, vidiš, Gospoda, vidiš, kažem, kako je to predostila. Bila fina, čista žena, mislim, predostila. I jako je bilo tako. I kažem, slušaj, ne brini. Mama nikako nije mogla da umre, kažem. Ona se samo uspavala. To je jedno, recimo, da kažem. A takve stvari i vama daju snagu, divno. Da. Neverovatno je to. A takvih je zaista mnogo, može knjiga da se piše. Zovu me iz pogrebnog i kažu, oče, kaže, umro jedan čovek, trebaju sahranu.
Dobro, kažem, oprostite, imali nekoga od porodice? Ima, dajte mi na telefon. Daju, govorite, kažem, češki? Ne. Govorite engleski? Kaže, da. O čemu se radi? Kaže, pa kaže, umro nam je otac. Možete li da operu? Pa dobro, mogu, ali prostite, ne možemo telefonom, morate doći sutra u crkvu, možete doći ujutru, mogu. Ja u crkvi, opet u oltaru, zovu me, oče, zovu te ljudi, ja izađem ujutru, znači, mladi gospodin u odelu i sa njim žena isto mlada. Opet mi počnemo na engleskom. Mi smo, kaže, zvali juče, otac su pokojni. Sad ja ne znam ko su, šta su, nisam pitao, čekao sam. Ali oprostite, kažem, a vi ste šta? Kaže, pa mi smo Albanci. I ja u tom trenutku se prekrasim i kažem, jo gospode, kažem, ovi časi pogrešili nešto. Pa me zovu, ja znam da su većina oni muslimani. Da. Ali u tom sekundu, u magnovenju, ja se okrenem i njima se obratim na albanskom i kažem, a po first ship, govorite albanski. A oni sad u većem šoku trostruko nego ja. I on kaže, sestri, čure, popi, kaže, vidi, govoriš i to. Kažem, pa ja sam sa Kosova. Kaže, pa evo, ona je radila malo na Kosovu. A odakle ste vi? Kaže, pa mi smo tamo oko manastira Svetog Nauma, tamo na Ohridskom presbyteru. Pa dobro, kažem, onda, kad kažete to preksutra, otac bio pravoslavno, svi smo pravoslavno, cijelo selo, kaže, pravoslavno tamo. Dobro. Kako se zvao otac? Krstać. Pazite, lepo ime Krstać. I dogovorimo, dođemo tamo u tu kapelu, oslužimo opelo i ja onda 2-3 rečenice i nešto što sam znao na albanskom, ja kažem tu reč. Da li hoće neko od vas da kaže neku reč? Kaže, evo, brat je napisao nekoliko rečenica rukom pisano je to. Evo on će. A bili su samo 2 brata, njih sestra, oni žive u Čikagu, braća, sestra u Pragu, pa su roditelji došli kod nje. Evo brat. I brat poče da čita na albanskom o ocu. Posle prve rečenice briznu u plač, poče da plače, ne može da čita. Kako on poče da plače, tako i ja s njim. I šalim se, kažem, kažem, sad ću da javim našima dole u Srbiji. Evo ga, srpski sveštenik sa Kosova sahranjuje Albance i plače. On je Amerikanac, David Brotherson, i on je bio ovdje supervizor General Electrica za celu istočnu Evropu iz Vašingtona, a žena njegova Ruskinja, Joana, koja je isto rođena u Vašingtonu, ali su oba roditelja Rusi. I 4 godine nešto su bili ovdje u Pragu. I nekako smo se sprijatelji, ona je stalno dolazila u crkvu, on također kršten pravoslavno. I tako revno sam da je svaku nedjelju dolazio u crkvu, bez obzira na umor, ispovedao se, pričešćivao se. Kao što je bio u poslu, tako je bio i u veri, da kažem. 11 godina nisu mogli da imaju dece. I u to vreme, kad se to dešavalo, ona ostane normalno, prirodno u drugom stanju, u 41. godini posjedanja. I rodi kao 20-godišnjakinja, znači bez ikakvih problema, do posljednjeg časa je bila u crkvi i ujutro se porodila. I dali su ime Barbara po engleskom, Varvara po ruskom i kažu, oče, da budeš kum. Ma kažem, znate šta, pa uzmite nekog bližeg, mi nedavno znamo, mislim, ne, nikako, kaže, oče ti da budeš kum. Dobro, kažem, ajde kad ste tako. I bio kum na krštenju. I krstili smo, evo je sad 7-8 godina, sad su u Berlinu. Malo je i nadprosječno, da kažem, jeste ovako kasnije rođen, međutim, zaista jedno dete živo, govori već i ruski, i engleski, i nemački sada i sve to. Neverovatan talent za sve. Ali je bilo interesantno, kad smo krstili na ručku, kažem, pa i ovo moram da javim našima u Srbiji. To ja sve pričam ovako sam sa sobom. Da. Kažem da sam postao kum između Amerikanaca i Rusa.
možete li da uputite jednu poruku našem narodu u Srbiji? Govorimo ovako malo iz dijaspore, što se kaže. Da kažem, bio sam 2 puta u Irskoj kod naših mladih ljudi, programera, pa oni govore po 2-3 jezika, pa se razumeju divno u te kompjutere, pa su na mnogim važnim mestima. Sreo sam ljude koji, jedan je bio matematičar koji je bio u Irskoj banci, jedan od glavnih za izračunavanje procenta rizike Irske banke, recimo, ili drugde po Nemačkoj ovde, ili po Češkoj, naravno, ovde u Pragu i tako da. I kažem, znate šta, to je mnogo lepo. Vaša deca sutra bit će još bolja od vas, govorit će više jezika, znaće više i bolje i tako dalje. Ali ono što jeste ključ, to je stvar identiteta, kažem. Stvar ličnosti. Ko si i šta si. Govorim ljudima, znači, kad izađemo pred Boga, prvo što će Gospod te pitati kako se zoveš. I zamisli, kažem, da ti kažeš ne znam. Nema ti, znači, identitet, nema ti ličnost, to znači da ne znaš ni kako se zoveš i ako imaš neko ime i tako dalje. Ili si čak i kršten i tako dalje. Znači, ta ličnost, taj identitet je nešto što nas čini ljudima i to je ono u stvari što nas Gospod dao. Jer do dolaska Gospoda Isusa Hrista bili su tu i budizam, i hinduizam, i te vere. I one su imale svoje opravdanje. Ali su one bile ciklične. Znači, propovedaju da se i dalje, znači, javljamo kroz prirodu, kroz životinje i tako dalje. Međutim, kad je došao Gospod, on je dao linearno i dao je čoveka kao ličnost. I jeste čovek ta jedinstvena i neponovljiva ličnost. Kao vladika Danilo je govorio, kaže, odakle dolazi nejednakost među ljudima? Ćute ovi mladi ljudi, on kaže, pa od Boga. I ja sam se tad prvi put začudio, zato što je Gospod dao svakoga čoveka kao jedinstvenog i neponovljivog. Jedan je lekar, jedan je vojnik, jedan je radnik, jedan je sveštenik. Znači, na raznim smo mestima gde služimo Bogu. Čak ni 2 brata blizanca nisu potpuno jednaki i oni su ličnosti za sebe. I onda govorim ljudima, kažem, vidiš, ranije bilo mnogo nepismenih, pa su palcem se potpisivali. Znači, palac jedinstveni i neponovljiv, nema ga. I po tome se i danas identifikuje čovek. Da ne pričam već danas genij, recimo, i tako dalje. Onda su Nemci negde govorili, kaže, prvo Japanci, da je glas čovekov jedinstven, da nema 2 ista glasa. Slažem se, nema 2 ista glasa čoveka na svetu. Pa Nemci došli ili rekli, nema ni očiju istih boja u 2 čoveka. I s tim se slažem, evo danas kompjuter već može to i da dokaže i tako dalje. Znači i oči, i glas, i otisak prstiju. Sve to upućuje na nas kao jedinstvene i neponovljive ličnosti, na taj otisak duše naše. Čak evo, neko je skoro pisao od ruskih sveštenika, i svetitelji međusobno, svi su sveti, ali svaki je ličnost za sebe. I naravno, gde se mi ujedinjujemo, znači ovde u crkvi. Nema tog socijalizma, ni komunizma, ni globalizma koji može ujediniti to, jer to dolazi od Boga, zato što su u tome je lepota čovekova, u tome kao cveće na livadi, kao sve u prirodi što je ovako lepo i neponovljivo i tako da je. Tako smo i mi, znači. I u tome je ta lepota. I nema tog sistema na svetu koji će to ujediniti, osim onoga koji je sam tvorac svega, znači Gospod, i on nas kao takve različite ujedinjuje ovde u molitvi, u crkvi, sebi. Naravno, opet završi se crkva, mi opet svaki na svom poslu i tako dalje, ali to je ono što nas čini ličnostima i naravno naša vera hrišćanska, znači taj pečat duše i tako dalje, da bi mogli kad izađemo pred Boga da kažemo ko smo i šta smo, znači pred Bogom. Ali je to značajno i ovde, znate, bez obzira što današnji svet hoće da sve unifikuje, da izjednači i tako dalje,
odnosno ili sam nečastivi koji to hoće da učini, mi smo znači po tome ličnosti Božje i kao na kompjuteru kad radiš, znači pa pišeš nešto ili gledaš ili šta i kad pritisneš enter da bi otvorio, a enter bi mogli da kažemo da je to vera. Tako dalje. Znači, značajno je da čovjek gaji tu svoju ličnost, jedinstvenu i neponovljivu, da je uputi ka Bogu, ne može bez Boga. Ovdje znači pričam isto, bez problema neće biti do kraja života. Molimo se svaki dan, ali bez problema neće biti. Ali je važno da bez Božje pomoći ništa nećemo da rešimo. Bilo to neki mali problem ili veliki, bez Božje pomoći ne može se ništa rešiti. Znači, da kao svet, znači gajimo tu ličnost, tu našu dušu, čistimo da bi ona dostigla, što kaže, do Carstva nebeskog, da se upodobi Gospodu kako nas je on, što kaže, i doveo na svet i onda vratio k sebi. U Prištini je bila jedna crkva Svetog Nikolaja. Ja sam u njoj onda prisluživao i kao čtet služio. Tako. I 2004. pogrom i crkva razorena, uništena i spaljena. A ja sam bio ovdje. Bilo mi je teško. Eto, kažem, i to je sve otišlo. I na tom zgarištu prolazio novinar češki iz Praga, tada, u tom trenutku. I on vidi jednu ikonu nagorelu do pola. I uzme je sa sobom. To je bila ikona Svetoga Nikolaja, cjelivajuća ikona u našoj prištinskoj crkvi. I donese je on u Prag ovdje. I daje da se restaurira, obnovi. I stvarno je gotovo u potpunosti obnove. I onda oko 2010. 11. dođe on, mislim, sa kolegom dvojica njih novinari i kažu, oče, idemo za Prištinu da vratimo ovu ikonu. Neka je blagosloveno. I na osvećenje crkve, oni je sakriju malo u gepek da im neko ne pravi problem u peškir i to. I donesu je na osvećenje obnovljene crkve Svetog Nikolaja u Prištinu. I to je jedino što je preostalo od te stare crkve. Evo i danas stoji u Prištinskoj crkvi kao cjelivajuća ikona. I kad se vrate, jedan od njih, Petar Kajzer, koji je novinar ovdje televizijski, kaže, oče, ja bih i da se krstim. I krstim ga ovdje i damo ime Nikola. I danas je on Nikola Kajzer. To je isto još jedna... Prelepa priča. Hoćete jednu reč da nam kažete o nostalgiji? Je li teška? Kako se savlađuje? Tu mogu da kažem ovako vezano za Kosovo. Kad smo morali da izađemo sa Kosova, u prvom trenutku čovjek pomisli izgubio stan, izgubio... Dobro, nismo sami kao porodice postradili, mnogo je ljudi postradali. Prođe mjesec dana, vidim ja neću moći. Ja sam mislio vratit ćemo se za 10 dana kad se sve smiri, vidim nema od toga ništa. Pa onda kažem, ma nisam izgubio stan, kako Bože prosti kako stan. Ja sam izgubio ceo grad, 40-45 Srba u Prištini živio. Naravno, ja sam znao i mnogo Albanaca, bio s njima i u školi i drugi. Isto nisam imao nikad spora sa njima, mislim nekako. Pa kažem, ja ceo grad. Pa malo prođem, ma nisam ceo grad, nego celo Kosovo i Metohiju, čoveč, pa ja sam kao novinar išao svuda, zalazio po kućama, radio. I to je bilo snažno, znate. Ja kad sam prvi put došao u Gračanicu, ja sam bio sve vreme, ali onda kad sam morao da napustim Kosovo, posle par mjeseci sam došao. Ja sam plakao, ja nisam mogu da verujem da ponovo dodirujem one zidove od Gračanice.
A onda se prelomilo nešto u meni. I onda kažem, ma nisam ja ništa izgubio, čoveče. Kažem, ja sam sve dobio. Meni sad ceo svet postao Kosovo i Metohija. I tako sam malo, da kažem, prevario sebe. Ali je to bilo ovako delotvorno. Zaista onda gde god se pokrenem, sve me podsjeća na Kosovo i Metohiju. Tako. Nažalost, danas i ovi svetski problemi na to podsjećaju. Ali, tako, naravno, u neprestanoj smo vezi, a tu samo moram da dodam još jednu stvar. Kad sam rukopoložen za sveštenika, pošto je naša eparhija Raško-Prizrenska, ja sam po rukopoloženju rekao i vladiki, kažem, znate šta, mi smo od ovog trenutka postali eparhija Praško-Prizrenska i naša eparhija sada od Praga do Prizrena